Gamzigradska banja je poslednjih godina mnogo toga izgubila. Broj turista je drastično pao, a napustili su i vikendaši, kažu meštani. Sve je počelo pre 4 godine zatvaranjem hotela Kastrum, koji je od prošle godine i u stečaju. Zatvorene su prodavnice, pijaca ne funkcioniše od premeštanja, pa se čini da je vest o statusu banje stigla u jednom od najgorih perioda ovog donedavno naselja. Evo sad to ništa ne radi ništa, jedino ta pošta, taj stacionar, eto to imamo, ali trebalo bi da bude tu nešto još mnogo više. Da se možda nekad počisti, da se operu ulice, bez obzira što hotel ne radi, jer ja sam nekad radila tu, znam ja kako je to bilo. Kud god pogledaš, smučiti se, pa da li da dođeš da se lečiš ili da šta da radiš? Nečistoća. Nedostaje higijena, čistoća i mislim još prodavnice, još nešto da se otvori, da imaju ljudi kafići, kao kafana, kao što je bilo pekara tu. Narod, prodavnica do prodavnicu je bila. Ovdje je bilo kao korzo, to je bilo prodaja, to je lepo sređeno bilo sve. Centar banje već gotovo 4 decenije čini specijalna bolnica za rehabilitaciju. Njen direktor Rade Kostić kaže da status banje između ostalog daje i vid zaštite termalnih izvora, jer zakon o banjama tu oblast reguliše na dobar način. Zakonom o banjama su mnoge stvari regulisane. Da li je to sama kontrola prirodnog faktora, to jest izvora, znači ne može više nikakva bušotina nigde na divlje koja bi eventualno ugrozila i nas da se stvori. Drugo, kad je početa priča o nekoj privatizaciji, prva ideja svih koji su želeli tu privatizaciju je bila, dolazili su i pitali me ljudi da li bi želeli oni ovde flaširnicu i tu vodu, znate, najlakše je vodu i vazduh da prodajete. Već sam se tada malo pribojavio šta nas štiti od toga da negde u blizini već neka fabrika, neka flaširnica jednostavno sama nikne. Kostić očekuje i veliku pomoć turističke organizacije koja treba da obogati sadržaje Gamzigradske banje, dok će obaveza lokalne samouprave biti da novcem od boravišne takse održava banju. Inače, iskorišćavanje lekovitih potencijala na području Gamzigradske banje ima izuzetno dugu tradiciju. Prva kupatila zarad lekovitih kupki izgrađena su davne 1920. godine, a istorija govori da su termalni izvori korišćeni i u vreme vladavine Rimljana na ovim prostorima.